Dobar dan. Ja sam danas imala svašta nešto vama da pričam, ali sve je to otišlo u zapećak zbog događaja oko kopanja litijuma u dolini Jadra, odnosno zbog afere Rio Tinto. Pa, pošto ste vi moji pratioci, pošto ste vi posebna vrsta ljudi, pošto tu ima dosta žena koje imaju dosta i godina, pošto vi niste u tokovima kriminala i u tokovima poznavanja ovih materija, ja sam rešila da vama i sličnim vama i meni napravim ovaj malo drugačiji video, gde ćemo se mi dobro objasniti šta se to u našoj zemlji dešava. Pa ću krenuti od jedne izreke koja živi u našem narodu, a to je ko plati, taj i mlati. Pa ćemo krenuti polako da objasnimo šta se to dešava, šta je to Rio Tinto, šta mi to pričamo, šta to mi hoćemo, nećemo i šta to predsjednik hoće i tako dalje. Pa da krenemo redom. Toliko toga ima da ću ja pokušati da to hronološki iznesem u što kraćem roku da vama bude jasno. Pa ćemo krenuti redom. U Beogradu je formirana firma Rio Tinto Beograd. Podavno. Rio Tinto Sava, Rio Tinto Srbija. Sve je to u Beogradu. Inače, Rio Tinto je druga po veličini svetska firma koja se bavi to je jedna korporacija koja se bavi metalima, dijamantima, zlatom, rudama i tako dalje. Znači drže rudnike. Druga po veličini. Prva je VNR. VNR, ma šta to značilo, nema veze. Ova druga, Rio Tinto, je, kaže, ostvarila prihod u 20. godini od 4,61 milijardu. Registrovani su u Beogradu u Milutina Milankovića 1. Šta znači 44,61 milijardu? Jača od države. Znači firma jača od naše države. Uvatili smo se u koštac sa korporacijom koja je podmitila sve što se podmititi moglo u ovoj zemlji. Ali kako je to ispalo, sad ću vam reći. Znači, 2004. godine. 2004. dragi moji, vratimo se. Ko je bio na vlasti? 2004. se vrše istraživanja u dolini Jadra. Ko vrše istraživanje? Rio Tinto. 2004. godine Rio Tinto istražuje i dolaze do podatka da se njih geolozi firme Rio Tinto, tada je to većinski vlasnik bila Australija i Engleska, otkrivaju jedan mineral. Taj mineral je nepoznat bio tada geolozima. Nikada nisu se sreli sa mineralom koji u sebi ima taj sastav natrijuma, litijuma, borosilkata. 2004. godine dali su mu ime jadarit. Kad smo kod imena, ja se sjećam kada je to bilo 2004, nije bila davno, samo da napomenem, znate po kome je dobio polonijum ime? Polonijum je u Mendeljevom sistemu, odnosno to je hemijski element koji se koristi u izradi atomske bombe. Radium, polonijum, Marija Kiri. Marija Kiri je bila iz Poljske, pa se taj hemijski element je dobio ime polonijum, a ovaj što je nađen kod nas je dobio ime radijum, odnosno jadarit, izvinite, jadarit, po reci, je li tako, gde je nađen. Znači, njega su našli u podnožju Cera, oko Drine i tamo u tom kraju. 2004. godine, naučnici Londona i Australije, to jest opet Rio Tinto, su istražujući došli do zaključka da je to novi sastav minerala. Znači, taj sastav minerala koji u sebi sadrži natrijum, litijum, borosilikat je tada otkriven. Znači, ima litijuma, ali nema u tom mineralu, u tom sastavu.
Znači, to ima samo tu, bar tako do sada nigde nije otkriven. Otkriven je litijum, ali u drugoj kombinaciji. 2006. godine naučnici sveta ga beleže u ovaj kao elemenat ili kao mineral, priznaju ga i daju mu ime jadarit. Znači, geolozi su ga otkrili pored Jadra u Srbiji na sebe i uzeli su vlasništvo toga jadarita. Ko je njih pustio, zašto se dozvoljeno da oni kopaju, ko je to toliko bušio zemlju? Ja ne znam. Znači, Rio Tinto je kompanija koja postoji 150 godina. To su tačno oni što imaju rudnike dijamanata u Južnoj Africi i Africi i tako da. Znači, drugi u svetu. Znači, to su, da ne kažem, majstori. Znači, pravi majstori, oni skupi, veliki majstori. Od te 2004. to jest 2006. kad je to priznato, oni buše i prave plan kako da to bude sve njihovo. Što je razumljivo, jel tako? Znači, oni su došli ovde, neko je tamo pustio, oni su to bila, pisale novine, pisale televizija. Niko nije pisao, bit ćemo mi bogati, našli smo jadarit, nego nađen je jadarit, nađen je jadarit, a koga je našao? Našli ga neki drugi ljudi, našli ga komšije. To koliko kad bi komšija otkrio da je mak Ajsija u mom dvorištu najbolje u kraju, najbolje rađa, najbolje ovo, najbolje ono, dao ime, nova sorta i proglasi je za svoju. Tada smo čutali i tada nam nije predočeno to kako treba. Tadašnja vlast 2004. 2006. Ovi nastavljaju. Nastavljaju da prave plan kako, pa se to je firma koja postoji od 1876. To je 151 godinu, oni su ne žure. Šta njih briga da li će kopati ove godine ili za 20 godina. To je firma koja postoji, korporacija koja postoji, pravila igre koja postoje. Ne radi se to u jednom gazdi. To su, sad čujem da su Kinezi većinski vlasnici akcija. Znači, to su baje koje imaju pare iz celog sveta. Bacili su oko na Srbiju i od Srbije će napraviti ono što se dešava u Africi, odnosno ono što se desilo u Africi. Znači, te zemlje Južne Afrike ili Afrike su od tih rudnika dijamanata imali toliko koristi koliko ćemo i mi imati od jadarita. Jadarit se kopa radi silicijuma, to smo rekli. Natrium, silicijum, boks, silikat, znači kopa se ruda pa se ti delovi dele, jer litijum treba za baterije, natrium treba za mnogo toga, neki drugi proizvode i tako dalje. Znači, tu će se nešto svašta proizvoditi. Ali u toj studiji kaže ovako, formirat će se dve deponije na koje će biti odložena, kako sam rekla, kiselina, 47.000 tone koje beše, Mirko, od 47.000 tona arsena, arsen, ja koliko znam, arsen je otrov. Jedna deponija će biti u dolini Jadra, a druga deponija će biti u opštini Krupanj, Stanići. U selu Stanić. Znači, kad se to istrese na zemlju, sad ću vam ja ispričati kako je bilo u Irskoj. Kad sam ja bila 2007. godine, komšija menja ulje na kolima. I ispod svega je stavio neku kao tepsiju, pa neku šerpu, pa on to istače, istače, istače. Kaže, ja što toliko pazi da ni kap ne ode na zemlju. Kaže, to je jako zabranjeno da kap ulja ode na zemlju. Mora da se vodi računa, plaća se velika kazna. U mojoj zemlji, gde ja živim, može da se stavi 47.000 tona arsena na deponiju i nikom ništa. Ko ima imalo mozga, ne znam kako pre da vam kažem. To će ući u zemlju, u podzemne vode, otiće u reku, otiće u Savu, otiće u Rumu, otiće u Beograd, otiće ko zna gde će sve otići. Ali kažem ponovo, te su korporacije jače od država. E sad,
od onda do danas oni rade studiozno. Ovo je sada već kraj što smo se mi malo uzvrtili. Mi smo se malo uzvrtili na kraju. Oni u toku svega toga, pazi sad ovo, vlada Republike Srbije ili, što bi ja rekla, iz budžeta, daju pare jednoj firmi koja se zove Vidik Sacera iz Loznice, koja je osnovana 2020. godine, da lobira kako će to biti divno, znači narod nagovaraju koji tamo živi kako će to biti divno i odlično kad se bude iskopao taj rudnik, kako ćemo svi biti srećni i bogati. Ta firma Vidik koju plaća vlada je vlasnik Slavko Stijaković. Ja sam ove podatke skinula sa Pakt Podrinski antikorupcijski tim, znači red je da kažem da ovo nisam ja izmislila, nego sam pročitala na internetu, dodala uz ovo moje, kaže Slavko Stijaković. Kod nas u Rumi ima Stijakovića, pa je to mene odmah onako malo povuklo, a sad ćemo vidjeti da li to ima veze s Rumom. Znači, firma je osnovana 1.12.2020. On dobija novce da širi priču. Prvo je od taj Slavko otvorio televiziju M, pa je Radio Srem kupio, pa Radio Fruška Gora, pa televizija Fruška Gora, pa radije televizije Ruma, Titel i tako dalje. Ko je taj čovek? Ko je Slavko Stijaković? Slavko Stijaković je oficir JMNA, komandant prvog motorizovanog bataljona u Beogradu. Učestvovao je u ratnim dejstvima u Vukovaru, a potom je bio svedok na suđenju Veselinu Šljivančaninu u Hagu. Napredak, vlasnik u Rumi i poslovni partner Dragana Vulina iz Rume, koji je optužen za aferu Azotara, gde se sumnja da je nestalo ili od budžeta uzeto ili nije plaćen porez za 430 miliona dinara. Znači, Pakt Podrinski antikorupcijski tim je to objavio. Mi u Rumljani znamo da je Dragan Vulin bio hapšen, taj Dragan Vulin je sada veliki biznisem u Rumi, evo trenutno zida ogromne komplekse zgrada. Ja čitam što su drugi napisali. Svoj komentar ću reći sada. Znači, ovo je bio podatak koji smo skinuli sa interneta. A sad kažem sledeće. Da ste rešili Bebi aferu, ne bi imali Rio Tinto. Bebi afera je trebala prvo tajne službe Srbije da otvori, odnosno raskrinka, odnosno da vidimo sve šta su oni radili, kako su decu prodavali i tako dalje i tako dalje. Sigurno bi došli do veze sa ratom i sigurno ne bi ovaj oficir JNA, komandant prvog motorizovanog bataljona, a to ti je gardijska brigada. Ta gardijska brigada znamo i kad je osnovana i tako dalje. Otkud on tu? Ciglanu u Rumi kupio je policajac. Moju firmu, gde sam ja radila, kupio je policajac. Prinudni upravnici su bili većinom vojna lica. Da ste rešili Bebi aferu, ne bi imali te ljude u svom životu. Šta to govori? Da li to vama nešto govori? Meni mnogo govori. Ja se ne osjećam dobro kad ovo čitam. Ja se osjećam bedno zato što toliko godina, 9 godina, govorim, toliko godina govorim da je svo zlo u Bebi aferi i da je to trebalo biti prvo rešeno. Deca su trebala biti prednost. Ne samo zato što su deca deca, nego je to toliko jasno, toliko dokazano i toliko lako otkriti i narodu prezentovati. Da je sad priča o svemu ovome po prilici bajata i po prilici zakasnila. A sada ću vam još nešto reći. Kada se otkrio rudnik uglja u Vrdniku, kada se otkrio rudnik uglja u Lazarevcu, to je bio rudnik
ove države. To je, ruda je bila ove države. Ljudi su kopali ugalj i prodavali. Zašto Srbija ne pravi rudnik litijuma u Jadru, u Jadarskoj dolini? Zašto ne pravi rudnik litijuma? Zašto je pustila, prodala zemlju da drugi dođu i da po njoj čeprkaju? Zašto to nisu radili naši stručnjaci, naši inženjeri? Ja sam čula da postoje i projekti, da postoje ljudi koji su to razumeju, postoje fakulteti, geolozi i tako dalje i tako dalje. To vam je isto kao nekad smo učili u školi, da najsiromašnije zemlje prodaju, kaže, prodaje šljive na drvetu. To su najlenji ljudi, najgori domaćini, prodaje šljive na drvetu. Pa valjda je lakše šljivu pokupiti, pobrat, podnet na pijacu, pa uzeti duplo veće pare. Ili kaže ovako, kaže, ostavio ti ćaća Maksim plodne zemlje, jedan kroz jedan crnica koja rađa kao luda. I ti budalo mesto da si posejao bilo šta, ti si izdo zemlju arendu. Šta znači arenda? Daješ zemlju u zakup za neke male parice, par stotina evra godišnje, mesto da si nekada je bilo tako, a i sad nije drugčije, možda malo lošije, ali može da se uradi da je sve išlo u tom pravcu, da se sa jutra lubenica kupi novi stojadin. A ti budalo daš jutro zemlje u arendu i dobiješ u ono vreme bilo 150-200 maraka. Godišnje. Ali ostavio tata 10, pa to 2000, pa to meni dosta kova šiša. A da ne kažem da prodaš tu zemlju. Da prodaš tu zemlju u bescenje. I da prodaš za skupe pare. Mi živimo u zemlji u kojoj znamo da je sve korumpirano. Od portira u bolnici, da te pusti da uđeš kad vreme posete nije, do vrsnog lekara, ministra i gore, sudije i tako dalje. Sudija prodaje godine zatvora, prodaje presude, prodaje sve živo, to se, to su se ljudi o tome pričali. Ne možeš nigde ništa da uradiš bez korupcije. I sad stižu silne kompanije, i mi bez mita i korupcije, njima ni to tačno, neko je silne pare uzeo za to. Neko je silne pare uzeo za to. Verovatno će se jednog dana otkriti i ko, pošto se otkrilo sve, otkriće se i to, ja ne sumnjam da neće. Ali, to vam je isto kao kad bi vi u šumu pustili stranca i rekli ja prodajem taj hrast u šumi po drvetu toliko ili po jutru toliko ili po hektaru toliko i on dođe i seče redom. Sve seče, baca, ostavlja ono granje, ostavlja onaj krš. I kad pole dupe za tebe i tvoju budućnost. On ne razmišlja da tebi tu trebaju mladice, da ne sme to da ostane i tako dalje. Zašto mi ne sečemo šumu pa ne kažemo ovo drvo vam dajemo, ovo drvo ne, ovo drvo još nek čeka, ovo drugo drvo vam dajemo. Zašto mi ne kopamo litijum pa ne izdvajamo, odnosno jadarit, pa izdvajamo litijum pa kažemo evo Evropu, izvolite, to toliko košta, platite. A mi ćemo voditi računa, iskopat ćemo jedan rudnik, pa ćemo vidjeti, jel znamo kako to ide, pa ćemo onda još jedan. Podsjetit ću vas. Kako je to bilo u zemljama Afrike? Podsjetit ću vas. Kad je nađena nafta tamo, na Bliskom istoku i tako dalje u Africi, sjećate se kako to izgleda. Bušotina, donje bušotina, donje bušotina, donje bušotina. Vi mislite da će oni spušiti jednu rupu, pa se svi gurati kroz tu jednu rupu. A znaju da kroz 5 godina može doći ili kroz godinu, može doći neki drugi ljudi na vlast, pa kasnije marš napolje iz naše zemlje. Ali, onda oni lepo to ograde žicom, pa stave vojsku, privatnu vojsku stave. Znači, to je budućnost naša. Oni će kupiti neku zemlju tamo. Kupit će i možda će i dobro platiti, to nije bitno. Da bi te sitne duše koje žive na toj zemlji pokupile te parice i ošle u pizdu maternu Beograd na Terazije da kupe 3 stana i da pričaju kako spame. Oni će to graditi žicom.
u rudniku će raditi naši ljudi. Naši. Naši ljudi će, neće doći Englez da radi, doće jedan Englez ili dva koji će držati bič ili će držati potpis ili nešto. Neće tu doći oni, to će naša beda da radi. Oko žice će biti postavljena privatna vojska njihova koju će činiti naši ljudi. To su radna mjesta koja Vučić otvara. Naši, najviše radni mjesta će biti vojska, zato što će rudu i ostalo raditi mašine, najviše mašine, okolo će stajati vojska. Priđeš, metak u čelo, privatno vlasništvo, neprikosnoveno. Privatno vlasništvo je neprikosnoveno. Ne smiješ kročiti na tuđu zemlju. Ako ne ispoštuješ ugovor koji on ima, a ugovor je možda na 300 godina rente, ti ako ne ispoštuješ taj ugovor, ti ćeš dobiti NATO bombardovanje. Ne možeš ti da ponašaš tako, to su međunarodni ugovori koji je zvanični predsjednik koji je osvojio izbore sa toliko posto, pa sve to ljudi povezano. Kako vam nije jasno? Kako vam nije jasno da je to pripremano, pripremano? Znači, Rio Tinto se vuče, oni su otkrili rudu 2004. A otkad kopaju po Srbiji, možda od 90. možda od 82. možda ko zna od kad kopaju, 2004. su otkrili. Znači da je budućnost, e sada, ovaj VNR, ovaj prvi rudnik u svetu ili kompanija najbogatija, oni neće pustiti Rio Tinto da se tu tako jako bogati, a da oni ne umrse konce. Eto njih na Zlatiboru ili u Užicu. Idemo dalje, ako smo već kupili Peru, a Pera je naš čovek, Pera koji radi u ministarstvu, koji nam je sve potpisao, ili Zorica ova, ili Milica, ili Dragica. Pa čekaj, pa nismo mi tebi dali tolike pare samo za jednu rupu. Daj sad ovo, evo dobićeš još, još ćeš malo pare. Šta moraš ti biti u Srbiji uopšte? Da se s tim narodom tu natežeš, idi brate, idi ti tamo sebi kupi na, pored Temze, pored Tower Bridge-a, kupi pored mosta tamo sebi stančinu i šetaj, sve to bi priče kako ovde žive budale. Ovde žive budale koje su te pustile da radiš to što radiš. Ne od juče, nego od preključe još ranije. Ovo je sve opet služba, jer služba to drži, služba to organizuje, služba to štiti, služba to ne da, služba nama ne da da protestujemo, služba nas veže, služba nas razbija, služba nas podkopava, ucenjuje koje kakvim tužbama, sudovima, pozivima, pretnjama i tako dalje i tako dalje. Sve je isto, to ti su krali decu, sve je isto, šta se čudite? Da pozdravim Lozničana i da kaže, mi smo imali proteste za decu u Loznici, za dete iz Lozničkog kraja, niko od njih nije došao, niko. Ali imam ja za vas još lošiju vest. Kad se otvori rudnik i kada se udari žica i kada se postavi vojska, oni više neće kupovati zemlju. Šta će njima selo pored? Šta mislite da ćete svi dobiti tolike silne pare? Pa oni da daju tolike pare, ne bi bili tako bogati. Oni će kupiti koliko njima treba, dalje im ne treba. Ti prvi komšija, tvoja kuća, druga kuća, treća kuća, to njima ne treba. Pa ti će otići sam, neš dobiti ništa. Ti će otići, što bi rekli moji u Sremu, guz utur, pobećeš od smrada, od otrova, od vode, od vazduha, vidjet ćeš da tu nema života. Niko ti više neće dati pare. To će biti, zamislite, vi prodajete kuću u selu pored rudnika. Ko će tu kuću kupiti? Doće neko iz Beograda da ti kupi kuću. Neće. Ta kuća ide u bescenje. Neće kupiti niko. Neće kupiti onaj ko tamo živi, a ne onaj ko ne živi da dođe tu da živi. A hoće Rio Tinto kupiti tvoju kuću? Pa neće, što nije luda i kupi kad će dat džabe. Ti ćeš nju dat džabe. Znači, tu staje svaka zarada od prodaje nekretnina. Prva zarada je oni prvi koji su prodali. Njih upamtite i njih popišite. Oni su vam spustili zlo među vas. Ova firma koja je plaćana da bi lobirala, vidik sa cera, da bi lobirala,
da će tu biti divno, krasno i da ćete biti, svi ćete biti Rockefelleri. Sad kad dođe Rio Tinto, svi ćete biti Rockefelleri. To je inače, nije neki kraj koji se mogao, mi u Rumi prodajemo šljive, odnosno kupujemo šljive, drva i tako dovoze oni nama ovamo. Nije to basnoslovno bogatstvo, to su ljudi, radnici, zemljoradnici i tako dalje. Još bi jednu stvar trebala da kažem, ne znam da li sam vam malo objasnila koliki je to problem. Kad se postavi privatna vojska oko rudnika, pa se dođe ovaj drugi VNR i on iskopa rudnik, recimo u Titovom Užicu ili tamo negde, ono, ako ima, ima, ako toga ima tu, ima ga i malo levo i malo desno. Ako i on otvori rudnik, pa to tako ogradi žicom, pa onda dođu do ovde, pa dođu do onde i onda Libija, Sirija, ajmo, setite se. I onda šta ćemo dalje? Potreba ovde ima svega, čovječe, ovo treba sve poslati odavde. Teraj taj narod, izazovi građanski rat. Ići na to je ravno samoubistvu. Ići na tu vojsku je ravno samoubistvu. Evo čitam, dok sam čitala ovo na internetu, kaže u Južnoj Africi, kako je ono direktor ili upravnik rudnika ubijen dok je išao na... To su špijunaže, to su interni obračuni, to su neke zle radnje tu stigle, na kraju dođe i građanski rat. Setite se, to je novi vid kolonizacije zemlje. Znači, nema više kolonizacije, dođe kolonizator s tri broda pa ti zauzme zemlju. Nema više. Nema više ono dao ti kredit pa se ucenjuje. Ne! On je tebe, bato, stisao u ćošak da ti ne možeš da dišeš, da piješ vodu i da jedeš dok ti on ne pruži. Kad ti on pruži, onda ćeš je imati. Znači, od ove divne zemlje, ovo je jedno od najlepših parčade na kugli zemalja, ovo je divna klima, sunce, zima lepa, leto lepo. Od ovoga ste napravili koloniju. Koloniju, novi oblik kolonizacije. Sada bi vas vratila na vreme našeg školovanja. Mi kad smo išli u školu, ja kad sam išla u školu, peti razred, šesti razred osnovne, bio nam je jedan poprilici strog nastavnik iz geografije. Na tablu je bila okačena jedna velika karta, on ide na čas, nosi tu kartu, širi je, kači gore i kaže, ajde Ana, pričaj o Tanzaniji, pričaj o Južnoj Africi, pričaj o Srbiji, pričaj o Jugoslaviji, ajde. I onda mi izlazimo na tablu i čitamo i kažemo, graniči se s tim, glavni grad ta, veći gradovi ti, reke te, tako smo učili. I onda, ko je bio malo mudriji, pogleda kartu, karte su bile u boji. Tamo gdje je braunasto, gdje su planine, ne moraš da znaš i da učiš. Ako si bistar, a bili smo mi deca bistri jer smo znali te fazone, tu su, bave se rudarstvom. Ako je zeleno, pa reka puno, bave se poljoprivredom. Tako je bilo. Srbija je bila poljoprivredna zemlja. Srbija je, nekada su se, za vreme Tita, su se rudnici otvarali po planinama. Bosna je bila rudarsko naselje. Srbija je bila poljoprivredno naselje, Vojvodina je bila poljoprivreda i tako dalje i tako dalje. Znači, mi smo bili poljoprivredna zemlja. Sram bilo sve jednog akademika, akademije nauka. Ljudi, zapišite imena tim đavolima koji su debele pare dobili, debeli status u društvu i debela priznanja i nisu digli glas i rekli Srpska akademija nauka misli da je ovde trebalo ostati poljoprivredno zemljište zato što je hrana najjače oružje u budućnosti koje će postojati. Hrana će biti jače oružje od svih atomskih bombi. To svaki misleći čovek zna. Ko je dozvolio Aleksandru Vučiću da skrene zemlju sa puta na kom se nalazi? Da je skrene sa puta pravca poljoprivredne zemlje,
da je prebaci na rudarsku koloniju. Ko je njemu to dozvolio? Koji organ? Da li je po ustavu ove zemlje on ovlašćen da može o tome da odlučuje? Da li je to mimo njegovog ovlašćenja? Da li on može da se meša u rudarenje? Da li može da se meša u rente rudne? Da li može da se meša u otvaranje radnih mesta? To nije za predsednika. Ja razumem da to rade njegove podguzne muve, ovi koji su postavljeni za predsednika vlade i tako, ne premijera, nego predsednika vlade. Ali ja vidim da je to sve njegovo maslo. Kako on kaže, tako oni ponavljaju, ko papagaj, samo ponavljaju, samo ponavljaju. Ko je njemu dozvolio da on izađe iz ustava, iz domena nadležnosti predsednika države i da sam donese odluku da zemlju skrene sa puta poljoprivredne zemlje i odvede u rudarske kolonije? Ipak je to trebao narod da odluči, a ne on. Da li je narod to odlučio? Naravno da nije. Narod se protiv toga bori, ali su mu šanse jako male da će uspeti. Ja njega sad pitam ponovo, kad je tako dobar predsednik, pa o svemu brine, pa se sekira da mi imamo radnih mesta. Radna mesta sam vam objasnila. Da, otvorit će rudnik radna mesta, ali ne nama. Zato što nas nema. Mi ni ovo ne možemo da pokrijemo što ima. Znači, on otvara radna mesta za ljude koje će dovesti. Prvo im sprema posao, pa će onda izaći na televiziju i kaže, pa nema ko da radi u tim rudnicima, pa će onda doći onaj ko će da radi. Znači, doće neki drugi ljudi, doće oni čija je zemlja uzeta, čija je zemlja rasturena, čija je zemlja razorena, oni će sad doći ovde, oni imaju iskustva i znanja, ljubavi prema tome nemaju. Znači, oni mogu ovde da rovare i da rade. Oni će da rade tu. Neće tu raditi niko iz Rio Tinto. Tu će raditi robovi. Znači, ja pitam Aleksandra Vučića, kako ti nikad iz usta nije izašla reč otete bebe? Iz usta ti nije izašla ta reč. Evo, od kad se baviš politikom, od kad si bio i premijer i sve, iz tvojih usta nije ispala ta reč. A ispalo je iz njih svašta. Obećana raz, u koja ja nikad nisam verovala. Ali nema veze, narod veruje, narod te glasa, to jest. Da li toliko ili manje ili više, to sad više, ja nemam pravo ni da kažem. Ali iz tvojih usta, prema nama, roditeljima, čiju je decu pokupila, ista ova ekipa koja se bavi Rio Tintom, ista služba, isto preduzeće, ili njihova deca, ili njihova unuča. Ista firma koja je povela rat, koja je krala decu, koja će dovesti koloniju, koja će biti puna para, jer u svakom tom događaju pare su išle njima. Prodaja dece, pare njima. Rat, pljačka, pare njima. Prodaja zemlje, pare njima. Opet ista služba, opet isti ljudi. Kažem, možda su neki još u penziju, ali doće neki drugi, treći. Ne pričamo o pojedincu, pričamo o firmi. Firma, čiji si komandant bio ti? Nemoj da zaboraviš da si bio šef svih službi. Iz tvojih usta reč otete bebe nije izašla. A sada ću vam malo reći, ovo je za mene jedan od najtežih videa, možda valja, možda ne valja, ja to ne znam, mene to baš i briga, ja želim to da kažem. A sada ću vam nešto reći kako to sve traje odavno. Kako je to sve lepo planirano. Pazite, kad te bitange i misleći ljudi i ljudi koji se razumeju nešto uzmu pod svoje, ne možeš se izvući. Ne možeš se izvući. Ta tupavost koja je ostala u Srbiji, ta ograničenost u razmišljanju, njima strašno odgovara. Džabe mi osvešćavamo narod kad narod želi da bude tupav. Daj milijard dinar, bole dupe za rudnik. Šta ima veze ako mi je umro sin, ako mi je umro muž od 30, 50 godina. Šta ima veze ako ćemo crći mladi i tako dalje. Znači, vratit ću vas malo nazad i reći ću vam da
Rat koji je bio na prostorima bivše Jugoslavije napravljen da bi se društvena imovina otela od društva, to jest od radnika, od naroda, i da bi dobila svoga titulara ili vlasnika radnike službe bezbednosti bivše Jugoslavije ili sadašnjih republika, prevedenih u sadašnje republike. To se desilo na svim prostorima bivše Jugoslavije. Za sve to vreme dok su oni radili te licitacije i konkurse i sebi uzimali, jedan drugog pomagali, za sve to vreme narod se igrao udri Bože do slobode, preko vode do slobode, ajmo Vukovar, ajmo rat, ajmo Bosna, ajmo brani se napada, ova je televizija, kaže naše napadaju, ovi ovana, narod se tuče, raje, pljuje i dan danas, i dan danas se pljuje, i navija, čija ona stvar duža, da li od ove nacije ili od ove nacije, podsjetit ću vas da su deca kradena kod jedni davana drugima. Podsjetit ću vas da ne možete više da se podelite strogo po nacionalnoj osnovi. Imate mešane brakove, imate decu koja su prebacivana. Ali to narod ne interesuje, njima je njihov vođa rekao da su oni nebeski narod ili da su oni nadklasa. Ovde tako, tako u Hrvatskoj, tako u Bosni. I u Makedoniji i u Sloveniji. Sve isto. Sve isto. Prvi naš sunovrat je bio rat, građanski rat, gde se lepo definisalo mi i oni. Oni, oni gore, mi dole. Drugo je bilo, ajmo redom, prvo zemlju. Zemlju. Prvo ćemo uništiti zemljoračke zadruge. Znači, džabe proizvodiš, neće niko kupiti. Kad malo bolje shvatiš, neće ti niko kupiti, pa kad ti sin naraste, seljački sin, on će kasi, jao, tata si ti glup, radiš ko konj, nikakve vajde od tog nemaš. Daj da prodamo tu zemlju, odo ja za Nemačku, ili prodaj tu zemlju, ja završim fakultet da budem neki lekar. Šta će nama zemlja, kome treba zemlja? I tada dolazi do rasformiranja zadruga, do prodaje zemlje strancima. Stranac ne može da kupi zemlju po zakonima Srbije, ali može ako registruje firmu u Srbiji, pa registruje Aldakru, pa kupi 150 hektara u Rumi. Jaka stvar. Ne može, nakon može ovako, opet oni gazde sebi uzeše. Znači, rasturena zemlja, rasturene zadruge. Ono malih parcela što je ostalo, ala moja bašta, ala pola hektara, ala malinjak, ala ono male parcele koje su ostale u vlasništvu staraca, jer su deca otišla ili u grad ili u inostranstvo. Ta staračka domaćinstva treba rasturiti. Pa su deca počela dolaziti na selo kod roditelja i tovariti prase, šargarepu, pile, ovo, ono, recimo iz Beograda ode u svoju košubliju, pa se natovari. Međutim, dosete se oni, pa da izvenete na izrezu sjebu i te male parcele. Kako su ih sjebali? Pa kroz semena. Kroz semena. Semena koja se prodaju, ja mislim da to jedna vojna strategija ili udbaško maslo. Ja se bavim sejanjem od kad znam za sebe do danas. Samo ono seme koje smo krišom razmenjivali, čuvali je rađalo kao ludo. Seme koje se kupuje u poljoprivrednoj apoteci ne daje plodove i neće da nikne. Moja firma je imala mesta gde je prodavala semena. Nekad. Kad seme ostane, recimo dođe sezona, prošlo je sejanje, ostalo je seme od šargarepe, ostalo je seme od krastavaca, to se sve tom dobavljaču vrati. On to prizna. Mi kao trgovci ne moramo to da bacamo i da njemu plaćamo. Mi kažemo donesi, oni donesu seme na seme na seme, kaže nemojte sekirati, koliko prodate, prodate, koliko ne prodate, vratit ćete. Oni to vrate, da li ispituju, ne ispituju, praše s onim crvenim praškovima, prepakuju, stave druge datume i sledeće godine mi dobijemo to isto seme, ali je u roku nije istako rok. Ali je to seme koliko toliko nicalo, pa se dešavalo da mi naučili smo i stresemo kesicu semena u čašu vode, naspemo vode, ono što ispliva gore šuplje, to neće nići, to je staro sebe.
To uzmemo pa bacimo, pa ono dole što je palo na dno sadimo. Pa kupim 2, 3, 4 kesice da bi mogla da nabiram za jednu dobru leju šargarepe. Ali sad tog više nema. Sad, ne, sad ništa više ne pada dole, sve pliva gore. Ja sam do ove godine radila baštu, ove godine zvanično saopštavam da je napuštam. Zato što seme koje mi sejemo, ako nešto i nikne, jer sam ja uspela da dobijem seme iz inostranstva. Pa su mi slali ljudi iz Amerike, iz daljine, ja posijem, ono lepo nikne, ili lepo ja zalivam, ili lepo ja okopavam, crnica zemlja, sremska, plodna, rodna. I za par dana nešto padne s neba, sve ošuri. Počne da se suši, uvrće. Neven neće da raste. Znate šta je neven? Neven je u Sremu bio korov. Od nevena, kaže, nemoj saditi neven, nešto moć braniti od njega. Ono se mešće, se raspe po vetru i gde god ima zemlje, niko neven. Neven je jedna vrsta korova. Ja već nekoliko godina kupujem neven u kesici, zato što od njega pravim neven kremu koju mi koristimo. Kupujem u kesici i sadim od 5-6 kesica. Ja ne naberem pregršt cvetova. Ne. Nema, ne, no, ja ću vam posle ovoga ću vam uslikati moj neven u bašti i pokazat ću vam kako izgleda lišće od nevena. Neven je ošuren. Znači, nema seme. A i ako nikne, dobit ćemo tambur iz vazduha. Nema veze, imam vodu, zemlju. Nema. Uništena poljoprivreda, uništeno sve. Svi u rudnik i fabrike njihove. Svi, niko više hranu neće proizvoditi. Hranu će proizvoditi Holandija, Belgija, Slovenija. Čestitam Slovencima što su se izborili. Čestitam im. Znala sam da će to uspeti još kada je počeo rat. Kad su ovim ostacima pokazali leđa i rekli doviđenja, didi. Nemojte da zaboravite da u Sloveniji u privatizaciji, kad je zemlja menjala strukturu i postala privatna. Svaki stanovnik Slovenije koji je postojao, bila baba od 70 godina koja nikad nigde nije radila, je dobila deonice državne imovine zato što prelazi u privatno. Svaki odrasli stanovnik je dobio približno jednako po godinama starosti, bez obzira da li je radio ili nije radio. Koliko toliko, najpoštenija privatizacija urađena. Ja i moj Mirko smo išli u Sloveniju jedno 10 godina, on je tamo imao brata rođenog, koji je nažalost umro. Ja nisam mogla se nadivim njihovim poljima. Kukuruz u Sloveniji je višlji nego kukuruz u Sremu. Brojali smo krave. Krava ima nepregledno. Kad pogledaš na one proplanke, ima oko jedna žica, verovatno je struja u toj žici, krave su na livadi, pasu, to su neka njihova lepa sela. Mi smo brojali stotine, stotine krava. Išli smo u Gornju Radgonu, to je granica sa Austrijom. Nismo ni ušli duboko u Sloveniju, nego ovako špic prema Austriji. Kad smo odatle otišli u Hrvatsku, nismo videli ni jednu kravu pored puta, a išli smo prema Mostaru. Kada smo prešli u Bosnu, izbrali smo dve krave pored puta. Kada smo prešli u Srbiju, nismo izbrali nijednu. To vam je reper sposobnosti vođenja države. To se u Sloveniji neće desiti. U Sloveniji se neće otvoriti rudnici. Slovenija će biti jača poljoprivredna zemlja. Vi sad uvozite mleko. Uvozite. To je dodatni udarac na zemlju. Znači, politika kojom se bavi ova vlada i prethodne vlade je bila kupi tuđe, nek ovaj seljak baca, nemoj njegovo, zadruge nema, država neće, cenama ih ubijaš, paritet naprave tako da ne možeš da zaradiš ništa. Kupuj od Albanije paradajz, kupuj od Vijetnama pasulj, kupuj beli lukac od Kineza. Kupuj od sviju, daj čiste devize, diži kredit u Evropskoj uniji, kupuj tuđe, svoje uništi, bacaj i dovedi rudnik, kopaj zemlju.
Smer kretanja ove države je u jako lošem pravcu. Ja imam puno godina, ja neću imat problem sa Rio Tintom. Ja s tim problem imat neću. Ako mislite da ovo treba ovako da bude, pa nek bude. Ja vam ne mogu pomoći. Baba od 70 godina vam ne može biti na čelu revolucije, kolone, protesta i ničega. Ja mogu dati svoj doprinos na ovaj način, eventualno da ponesem neku stoličicu pa da sedim tamo pored vas. I mogu i da kažem koju. Na vama koji ste krivi što je ovo ovako, a krivi ste što niste stali uz bebi aferu, što se niste digli na vreme, što ste pustili da vas zamlate u taj rat, što ste pustili... Mi vam prolazimo ispred nosa, mi u Loznici protestujemo sa velikim zvučnikom na kom peva mama, najlepša mama na svetu, moja mama. Izašli ste ovako, stoje pored puta, gust špalir naroda. Ja vičem, pridružite se, pridružite. Niko neće da se pridruži. Niko neće da se pridruži. Vidi kako mečka igra i putuje. Jel vidite kako mečka igra i putuje od mesta? I menja košulje, menja haljine. Kad nisi gazda svog deteta, ne možeš biti gazda zemlje, ne možeš biti gazda rudnika, ne možeš biti gazda ničega. Prvi čas te pali. Pali ste kod dece, pali ste kod rađanja. Na prvom času ste pali. Ovo sve što sam rekla za Lozničane, Jadar i okolo, ovo važi i za Beograd, za Novi Sad i za Niš, ovo važi za sve gradove. Kako ste se ponašali, tako ste i prošli. A sada ste se malkice probudili i vidite neke trk od lekara po Bensedin. Bensedin stiže šleperima u apoteke. Znači, dobit ćete bocu, bombocu, spaću, probudit ćete se živčani, malo droge, tu je policija, tu je udba da vam podeli malo droge, da oni zarade, oni gdje god okrene, što je ubijanje, ubijanje i naroda, i zemlje, i teritorije, i vazduha, i vode, i svega, i svega, i svega. Zašto? Zato što je korporacija jača od države. I da ponovim, pogledajte na što liče ovi američki predsjednici, odnosno kandidati. Na što to liče? Toliki ljudi, pametni, vaki, neki, oni uzimaju starce. Predsjednik treba da je što gluplji. Treba da je senilan, treba da je fanatik, treba da je lažov, treba da je mašta, treba da mu udari slava u glavu. Predsjednik je figura koja treba da sluša korporacije. Korporacije imaju pare, plaćaju predsjednika, plaćaju partije, plaćaju poslanike, plaćaju odluke, plaćaju zakone, plaćaju zatvore, plaćaju sve. Znači, to važi i za naše vođe. Znači, pogledajte predsjednike Amerike. Ima li našta ono liči, čovječe, od takve Amerike, od ljudi koji su nekad bili prvi u svemu. Na čelo države dođe neko ko ne razlikuje Rusiju, Srbiju, Putina, ovoga, onoga. Ne razlikuje ništa. Nisu bolji ni ovi naši. Nisu bolji ni ovi u komšiluku. Što gluplji to boj. I naravno mora biti gej. Ja moramo ga uhvatiti u nečemu, mora biti potkupljiv, mora biti trbat, guzat, ružan, drombuljast, ćelav, mator, senilan. Mora biti najgori. Jer neće slušati ako bude pametan, lep, skodan i normalan. Neće slušati te korporacije. Znači, korporacije su postale moda, postale su vlast, to je novi oblik države. Srbija više neće biti država, Srbija će biti jedna robovska kolonija od velikih korporacija koje su zauzele, nažalost, veliki deo sveta. Malo je za sve ovo kasno, niste slušali kad sam vam govorila ključ rešenja ove države u bebi aferi. Da ste uzeli ključ i koren, niko ne bi mogao prići. Niko, džabe ste vi vršili ispitivanje u mojoj avliji. Džabe. A na kraju krajeva, ako treba i platit ću vam. Platit ću ja vama rudnu rentu. Ja ću kopati litijum, a ne vi. Eto, od mene danas toliko. Ja sam malo se ražestila, malo sam se i razdužila, odnosno produžila. Nemojte mi zameriti. Ja mislim da će ova priča biti vrlo,
brzo završena. Drago mi je što je naša sintagma ili naša parola prvi put kad su se roditelji nestali beba pojavili sami na izborima. Prvi put kad smo dobili 40.000 glasova i kad smo poneli parolu ustajemo ili nestajemo. Tada ste trebali prepoznati, proveriti, pitati, raspitati se, a ne ko mule ići na izbore, koga ću ako neću njega, koga ću ako neću njega. Nemojte se sada nama žaliti. Ja sam poslednja u Srbiji kojoj treba da se žalite za što dolazi Rio Tinto. To je bilo očekivano. I to nije najveće zlo. Najveće zlo će doći kad se vojska stavi oko žice privatna i kad budu išli obračuni koji uvek vode u građanski rat. Sjetite se Sirije. Jedan deo ratuje, jedan deo trguje s Rusima, jedan deo trguje s Amerikancima, jedan deo ratuje. Tako, bato, to je to. Znači, samo vi spavajte, uživajte, pijte besedine i ostale lekove. To je naša budućnost. I ne skidajte vi mladi kad idete u ulicu, stavite slušalice i uzmite telefon u ruke i gledajte samo virtuelni svet. Virtuelni svet. Kad stane virtuelni svet, pred crkvu i daj mi dinar dva. Čitajte Lazu Lazarevića, sve će to narod pozlatiti. Čitajte, tamo sve piše. Eto, od mene toliko danas, nemojte mi zameriti, podelite ovo, kad kažem uplatite, to ne znači meni, ja sam više od vas sviju uplatila, ja živim za ovo, ja sam glavu stavila na panj i svu svoju imovinu, onda sam se oprostila, jer ja neću poneti. Ako uspem, prodat ću, ako ne uspem, nek ide kud ide pita, nek ide i tepsija. To se tako u Bosni kaže. Kud ide pita, nek ide i tepsija. Eto, od mene toliko, dragi moji, srećni vi meni bili. Malo smo nešto danas naučili, još ćemo mi naučiti dok god smo ovde. Mi smo drugačiji, mi smo pametniji, mi smo normalniji, mi smo razumniji, mi smo probuđeni deo naroda. Nije nas puno, nije nas dovoljno. Ali postojimo, a dokle god mi postojimo, postoji seme. A seme se čuva, seme je nešto što je najvažnije. Od mene toliko danas i bye bye. Samo da padne kiša, da ova vrućina ode u Rumi je danas malo padala, pa je već malo lepše vreme. Pozdrav!